Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo pripremiti domaći hleb mekan i sočan sa tikvicom. Zanimljiv recept, veoma jednostavan. Potrebna vam je jedna tikvica od 300 grama. Može biti zelena ili ona obično bijela. Rastopite 10 grama suvog kvasa sa 200 ml mlake vode. Dodajte tu jednu kašičicu brašna da se kvasac prije podigne i jednu kašičicu šećera. Neka odstoji 10 minuta, za to vrijeme izrendajte tikvicu. U izrendanu tikvicu dodajem 2 kašičice soli. Promešajte i ostavite da odstoji 10 minuta da bi tikvice pustile svoj sok. Sipajte nadošli kvasac. Sto mililitara ulja, 50 grama pečenog suncokreta, ako nemate može i bez, i još brašno. Prvo sam sipala 200 grama brašna, da ne bih dodala možda previše brašna. Odjednom, znači najbolje je da sipate pomalo, jer nekada tikvice imaju više tečnosti, a nekada manje. Ja ponekad potrošim 350 grama brašna, a ovaj put je 400 jer je tikvica bila sočnija. Ovo ovako ostavljam da odstoji pola sata. Testo je nadošlo i ovako izgleda. Stavit ću samo malo brašna da se može pokupiti. Kalup za hleb ili tepsicu podmažite sa malo ulja i stavite brašno, testo. Opet ga pokrijte i sada uključite rernu na 220 stepeni. Za to vrijeme tamo neka još malo odstoji. Pre pečenja ću hleb namazati sa malo ulja, vrlo malo. Umjesto ulja možete odozgo da stavite kockice maslaca, pa da se to fino rastopi, isto bude jako ukusno. Odmah stavljamo u rernu. Ostavite hleb da dobro porumeni. Hleb je ispao savršen. Jako volim miris hleba, ali pogotovo ovaj ima poseban, nešto predivno. Obavezno ga ovako fino ispecite da korica bude rumena. Ako volite da korica ostane krckava, samo hleb ovako ostavite na sobnoj temperaturi da se malo prohladi i onda isecite. Ako volite mekanu koricu, umotajte hleb i ostavite tako da se ohladi, da se on malo upari. A ja ću vam ga odmah pokazati kako on izgleda kad se iseče. Pogledajte koliko je fino krckavo. Mislim da jednom kada probate ovaj hleb da ćete ga stalno praviti, pogotovo sada kada ima tikvica, leti. Dovoljno je samo da se namaže malo maslacem, posoli, komadić paradajza i to je to. Uživat ćete i samog ovako da ga jedete. Uživajte, dragi moji, u fantastičnom hlebu. Pripremite ga što prije. Javite mi utiske. Ako vam se sada dopao ovaj recept, ostavite mi jedan like i komentar. Prijavite se na kanal da bi mogli da dobijete obavještenja o svim novim receptima. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav iz naše nove kuhinje sa seoskog domaćinstva.